I gdje ste ljudi, dobrošli u novi video na našem kanalu u Serbian Show i sa vama su Savo, Luka, Ljubo i Čepo i danas nastavljamo jedan od naših omiljenih serijala vidite ko je prvi na tabeli. Nebulous. Vidite ko je prvi na tabeli. Kurat. Šta ti je to dobro ime? Najbolje A, šta kažeš za našeg sponzora? Šalim se to, mi nemamo sponzora. Evo ga. Ljubo. Jedem ti Kevin. Ajde dole, No ja ne mogu. ajde dole levo da se nađemo. Ota, lako koji mogu da pojedem. Gledaj ovo, Čepo. Gledaj ovo. Čepo. Čepo, nahrani ga. To si. Dijeli se, Sikice. Evo ga Savo, vamo. Nebitno. Sad biš. daj mi. Ovo ne treba. Jesi to bio ti? To sam ja bio, vrati mi sad nas. Ne mogu. Savo gore! Savo daj mi! Da li ovo kurat? Savo daj mi! Ak, ne možeš da. Evo ga kurac, evo ga kurac. Daj, Čepo. A kako znaš da je? Mnogo je veliki, brat. Pojačite porfine. Ne, daj mi za Kevina da pojede. Daj mi Kevina! Pa kura za ti dan. Dade ti kurcu. Pojeo si me. Ali stvarno, moćno je. To sam ja. Dobro, ne veze. Da napišem čamuga moj. Daj. Kaži da vidite. Samo da me pojede. Čamuga. Ne mogu. Daj ovo u ovoj epizodi se ne smijemo. Čamuga se smijemo. I treba. Čamuga. Ej, daj mi malo. Čekaj da pojedem na bloba. Daj, ti si Balkanac. Gledaj sad. You are govno. Ovako you are pa onda nacrtano govno. Aha, šta ćeš sad? Ajde da se nađemo. Koja čamuga, bre? Ma čuga možeš. Bravo, Čepo. Treba mi. Čepo, daj mi. Treba mi da pojedem. Luka, gurni mu čep. Daj mi da... Ne. To. Razdvoji se. Jedi kurca, jedi. Kurcu isteklo vreme, eto. I sada daš i meni. Sad je on mali. Bravo, Luka. Evo sam. Gdje, ja te ne vidim. Evo sam. A čamuga, dođi ovamo. A dođi kod ovog velikog. Samo piše čamuga. Namjerno se napisao. Ajde. Evo ga Čepo. Ajde daj bre, eto. Ajde, ja ti pojedem treba meni da. Ajde, deli se. Evo ga Čepo. Daj meni malo. Što nisam napisao č, nego camuga. Pa dobro. Pazi če. Zato što nema č. Tebi nema, ja imam ono hrvatsku što to. Pazi. Daj Luki. Savo gore. Ušao kurac mene. Killer 10.000. Znači pojedem ovog Kevina. Pojedi ga. Kevin! Čamuge. Čepo! Vraćaj se, Čepo! O, može kad se podeli, može. Čepo! Čamuga prva! Daj mi, Čepo, daj mi! Ajde. Deli se, dođeš malo. Eto ti. Raspukljeno. Čekaj. Miruj, Čepo. Sad sam ga najbolj. Luka, dođi ti. Luka! Evo, došao sam. Lukiša, dođi gore na gornji deo. A ko je ovo prvi? Luka, daj mi, mogu ja da mu stignem. To sam ja. A to Savo, ja mislim... Luka. Požuri. Luka. Ja ću raspuknem ovaj burnuć. Samo. Joj. Gura. Čerč. Pazi Savo! Ne, mene će. Ne! Luka! Daj. Koga je bio od vas pojeo? Neka si me pojao. Luka, gdje si? Bolje što si me pojao. Luka, gdje si? Luka, daj mi. Evo sam Daj mi, Lukša. Gdje si gore? Da, u sredini negdje. Brže. Čamugu su Luka, ne mogu ovako da ti dajem. Dobro, nema. Luka! Ne mogu ovako da ti dajem. Pa gdje si onda? Da se spojim. Ej! Evo ti malo, ajde, nego ne mogu, brate, viš da dajem na dve strane. Pazi Luka! Ne. Luka! Jel može onda ti pojede? Dajte meni sad. Sad. Juri me Kevin! Kevin, daj. Luka ih skoro po sve ih pojede. Luka. I Čepa. Evo.
Evo, daj sad, treba si sve to Čepu da daš. Evo ga kurac. 1000 da mi bude skoro. Evo ga rac. Dobro, dajte to Savu posle. Gde Sava? Vas Jezu, dvoje. brate, Evo, ja. a nije, evo ga kurac. Trebamo da nađemo. A kaže Savo, ušao kurac u mene. Gdje je Sava? Sava? Prije ljudi. Savo, brate, najjači si. Najjači Sava. Evo ga ovaj Turku, Luka. Ljubo, daj malo, Ljubo. Evo ti. Još meni malo, Luka. Evo ti. Kakav mi je glas sad bio. Se Čepo, čuli? daj. Moram Luki. Dobro, ne moraš sve da mu daš. Mora. Mora i Čamuga da mu Luka! na tabelu. Ajde pojedemo ovog... Znaš. Daj, ja ću pojedem dole gdje. Ama on će. Ja ne mogu da ga stignem. Luka daj mi. Dobro, meni ne treba. A dosta svi ima po 1000 skoro. Da vidite Čamugu u klipu. Ljubo ima po dve. Čepo da me vide. Čamugu. Ne, ja imam. Luka! Evo vidite Čamugu. Dođi vamo Čamuga. Čemu pojedeš? Ne, evo vidite celu Čamugu. Sad ste vidjeli Čamugu. Ajde dođite vamo. Čamuga, znači. Jedi dalje. Evo ga kurac. Daj sad. A evo ga dole, brate. Sad skupne kurac. 1000 treba vidjeti. Sad pojedeš. Najbolje, ali stvarno kreativno i najbolje ime na svijetu vam je kurac. I mi smo postavili brojevi, to smo već rekli. Bura Cerć. Evo ga gore. Čamuga. Evo ga kurac opet. Jedi to kurca, više. Ne treba nam više. Pustite ga na miru. Bem vas. Jede moje, Čepo. Čekaj. Pojedite. Koga? Moju babu. Dalje, ovo realno jebote, živo. Dobro je. Dobro, tvoju babu pojeli. Evo si Luka, daj malo, Luka. Čamuga! Bre, polako. Daj mu Čepu malo. Daj Čepu malo. Ne mogu. Što ne možeš, ja bi tebi dao. Zato što ne mogu. Daj, deli su mene. Vi koliko sam istršio. Evo. I sad ti meni da daš do 1500. Toliko si mi imao. Dobro, ne moram baš to. Pojedi mi deo. Barem 1000. Ljubo, deli ti meni... Luka, daj malo, Luka. Što? Meni Savu da date. Brate, šta će vam? Ne, šta će nam? Eto. Brate, veliki se svi imamo po 1000 skoro. On ima 1500, to ne je pošteno. Ja imam. I ja imam 1000. I on ima 1000. Ljubo, daj malo. Ljubo, malo da daš, evo se. Ljubo, pazi, možemo da ih pojedemo, tako da ne mogu. Ne mogu. Ljubo, kopiraj. Ljuba, kopiramo. Evo ga Što hoće svi na me? Evo ga burger. Što sam ja toliko... Ljubo, daj mi. Sam ja toliko... Čamuga. Evo ti. Evo Čamuga, daj mi Čamuga. Dosta. Daj još. Evo, šta mi? Pazi Čamuga. Markus Ti dosta. Čekaj, još malo, ajde još malo. Ovaj se zove Markus Mihajlov. Eto, Dobro. tu sam ja prvi. Čamuga. Čamuga, nisi prvi. Tim. Daj vam da ti pojedem deo. Ne mogu pojedem tima. Uj, pogrešio. Čepo, dođemo da ga pojedem. Kurac je opet odbili. Ovaj će mi gore. Da, nema veze. Ej, Čepo, deli se. A daj mi deo. Gledaj sad, Ljubo. Deli se mi njega dole. Daj mi sve te. Dobro. Sad se spojim, ne treba. Ujebem ti ovaj gura čep. Izvinite ako sam... Nije ako si, nego jesi rekao. Šta? Sala. Nema veze, bre. Sad psujemo. Daj mi taj tvoj deo. Luka, igrani me. Kura. Evo, jedi kurac. To jedi kurac. Htio sam ja zbog. Ne treba mi vraćaš. Dobri. Ne ti treba? Da. Evo ti. Eto, sad ti ne treba. A crna dulja. Kuka. Nema dovoljno mlijeka. Evo ga Luka jete. Kopiraju te. Da si dodao Luka Krki. Ko onaj. Pa da jebem. Evo ti Kurama je bio sad na to. Čamuga, daj. A brate, nema niko više kome da damo. Bura Čerč. Bura Čerči nije na tabeli. Ajmo ovog da pojedemo ovog nokte. Da ste vi normalno. Puštite me. Treba. Beži, Savo. Ne. Savo. Da, šta je ovo? Notre Dame. Jepko. Čepa da mi daš za 1000. Notre Dame. Ajde.
Daj. Koji notor O da Ljubo, što radiš to? Što me jedeš? Eto imaš 1000 čamuga. Opet naziv. No Team 2. Čepo, daj malo. Ne kopiraj. Vi ćeš copyright, bre. Mi. Dobit ćemo. Dobit ćemo copyright. Nemoj, brate. Evo, daću ti. Tako se gubi masa, Sava. Da, brate. A meni se ne gubi, Meni se ne gubi. A meni se ne gubi. Dobro, daj masu. Sad imamo malo, brate, vidi koliki smo sad ja i ti. Nismo ni na tabeli. Jesmo. Čemu ga jesi? Ja Luka jesam. jeste. Možda ja nemam mnogo više. Markus. Mihajlov. Nije mnogo veliki. Evo ga Luka. Luka. Evo ga, ovdje. Ajde, razdijeli se na Luku. Aj, razdijeli se na čamugu. Ne možete. Se razdjeli. Nemoj. Što? Šalim se. Samo se zove čamuga. Zato što sam čamuga, eto. Vidi daj. Kurama, evo ga Kurama. Nemoj, Luka, spajam se. Daj mi to. Spajam se. Ne, ja više. Čamuga je treći. Nema veze, daj. A ja sam prvi Daj malo, čamuga. brate. Šta će ti, brate? Šta će mi? Ja bi Evo tebi imaš, dao. Ja bi tebi dao. imaš. Daj dok Ja Htio sam ti, Lupa. brate, viš koliki si. Evo. Viš da si, Ljubo, treći, a ja četvrti. Opma. Opman, dođi Opman. Da to... Ljubo, uzeo nešto malo. Evo ga Opman, evo ga Opman. Evo ga Opman, bre. Evo je čamuga, bre. Daj da pojedem čamugu. Evo, daj. Luka. A di? Ja Do bi ja 1600. Šta ti spopao, više on Ljubo. Kurama je na tebi. dobro, 1800. Ajde da pojedemo u Kuram. Evo ga Kurama. Gdje je Kuram? Kurame. Bravo. Kurame. Ore, spukni. Kurama. Šta je? Ništa. Šapni. Ništa htio si ti nešto kažem. Šapini. Ništa. Šapini. Šta? Ne. Ne! Neću sad pojedem. Daj. Beži, neću dignu snimaš. Ne moraš. Ej, daj više te delove. Daj, Luka. Daj, onda vrati mi se to dok. Ajde, daj. Reci ruke. Evo, vraćam. Čamuga, ušlo si u mene. Ej, Ljubo, daj mi sad kad me hraniš, zato što si podelio. Brate, šta nas... Evo sad ću vam dam, slučajno Meni sam. dok ja bio... Sava jesam slučajno. A i nisam htio tebe da pojedem kad sam si Sigurno, brate, podelio. pojedeš Ljuba i pojedeš zajedno mene. Aj, izvini. Deli se. Sad ćemo da imamo manju matu. Deli se. Sad ćemo i onako da završimo klip. Deli se mene. Evo klip da bude čamuga velika. A ja sam umro. Evo sad gledamo čamugu. Evo gledamo čamugu. I ljudi, to je bilo to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav!